Ali ste spremni? Da! Muzičke? Aplauza Nikolu Malića! On ima divan glas, profil mu je jako lep, on je zdravo za sve nas, kada ima kraći rep, budi me za prvi glas. On je zdrav, kako da nije zdrav. Aplauz za Ekaterinu Kostić. Onda za Stefanu, aplauz za Stefanu. Posle ćemo o tome, možemo posle o tome, sad igramo muziku. Da se Veljko ne prikrade, mamu tako da odradila je. Al to ću čuvat. Da se Veljko ne prikrade, mamu tako da odradila je. Aplauz za Kostićevskaju. E, vidio sam. A na Unović ovako spremam, čekaj da se zaustavi muzika, ovako. Kopa vam! Nema toga? Ima, ima! Nema, nema! Nema, nema! Nema, nema! Aha, aha! Svuda prati me, nikad nije. Malo se iznervira. Kada staneš mu na hrv, budi me za prvi. Aplauz za Džiskru. Tu, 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 da, da, nju, nju. Ne Džiskru, nego Iriju. Ja sklanjam stolicu. Ola je! Kako ću čuvat? Veća ljuba, da se neko ne prijavlja. Ovo su muzičke posle doručka, prepisao nam je doktor. Triple member, posle svakog obroka. Šalim se sam. Vidi ga, vidi ga. Vidi ga, vidi ga. Stigni kolonu, Luka Malić. Ispredi se, jer će da bude klik. Aplauza. Dušana Bulića. Sad je vreme da se sami. Ovo je za Luka Malića, a ti nema toga. Sad je vreme da se sami. Ne sakrivaj kogu strelu. Kodati mi kakrvu. Nespremnu Elenu. Ja sklanjam stolicu. Ljudi, ljudi. Ja sklanjam nekako. Čelinjak u mrkva. Param, pam, param, pam. Param, pam, param, pam. Param, pam, param, pam. Param, pam, param, pam. Play your part.
Nikola, Una, dođi! Ajde se slikamo!